Pa bi pretpostavljam bilo lakše kreneš za Kranjsku Goru, a sa tim rešenim pitanjem. Pa ja jeste, ja na to gledam tako da uvek volim da rešim to pitanje pre priprema, pre odmora, sad se spustio da nije tako, ali dobro, ne brinem previše, mislim da sam dobrim rukama i menadžera Raškovića i uprave kluba, tako da najste sigurno najbolje rešenje za sve dve ili tri strane.